Ja ne razumem zašto tvoj otac stalno mora da kasni. Hajde ti i ja ćemo da ručamo. Janjo, ostavi tu riznicu dlaka više. Tata kaže da Horaciju treba pažnje i ljubavi. Znaš kome treba pažnje i ljubavi? Ovim šniclama što sam ih pravila celo prepodne. Dođi. Evo, stižem, stižem. Stigao si! Stigao, tašta. Dobro, Zete, ako si odlučio da se iskupiš zato što kasniš, prihvatam, mada ja više volim crvene. Pa morat ću da vas razočaram, ali buket nije od mene. Nego od koga je? Pa, nisam ja valjda jedini džentlmen koga vi poznajete. Zete, ti uopšte nisi džentlmen. To je neka greška. Baka ima dečka. Janjo, pristojno se ponašaj. A niste videli porukicu? Bako, šta piše? Ja ne umem da čitam. Ručak je na stolu i hajde da jedemo salfeta. Obećala si da ćeš mi čitati. Ja, ona je nemoguća. Pročitaj mi, Nana bi mi čitala. Ruže za ružu, to piše. I hajde da jedemo. Gde je bilo? Ma, zaboravila sam moju vodu s elektrolitima. Evo, vidi. Šta radiš to? Jo, ništa nego sam hteo da upre, polomila si mi nos, jel. Si meni razbio rame. Izvini. Jeli, hteo sam te pitan, jel, ste sigurno dobro videla da je baš 8 nedelje? Ma, Bubi, meni to zvuči mnogo, ali tako piše na internetu. A? Boli, bre. I zemti, babine i sve. Ćao, tata. Ej, čao, deco. Ćao. Ćao. Gde će ona, tata? Ha, ide malo na fitness, da vežba. A što gubi vreme, bolje da ode na liposukciju odmah. Pazi. Samo malo, Zlata. Čula sam te, Ivan. Šali se, Ivan. Pazi, bre, šta pričaš, šta ti... Tata, šta mi radimo ovde? A? Kako šta radite? Došli ste malo da budete sa batom, niste ga pošteno ni videle. Znači, mi smo ovde da glumimo tvoje dadilje. Ne bre, šta lupetaš, bre, se družimo malo. Ja, evo, krenula je zabava, a tu je i muzika. Muzika, eto čuješ. Ajde, idi vidi šta mu je, da ne diže Miju. Ne mogu, zabavljam se. Tata, šta je to, babine? Babine, to, jesi gladna ti možda? Slušajte me, orlovi, moji sokolovi. Sazvao sam ovaj sastanak zato što su nastali veliki problemi. Alo, šta radite vi? Alo! Daj mi te daljinski, daj mi daljinski. Gledam te, vi. Daj mi daljinski. Ja učim. Daj mi pištolj. Daj mi knjigu. Da otmimo, otmimo knjigu. Problem koji je nastao je sledeći. Kako se... Bre, vas dvojica ponašate i kakav ste vi uzor Kokiju. Tek se ispilio, tek je progovorio, on psuje kokočijaš. Pa dobro, mi smo deca. Dobro, ajde, šta hoćeš? Nema da se pravite mutavi. Ja treba da dobijam informacije kako on, zamisli, psuje u vrtiću na devojčice. Dobro, kakve mi imamo veze s tim? E, pa imate. I to je tema današnjeg sastanka. Imate zato što... Starija braća moraju da uzgajaju mlađu braću. Što hoćeš da zamenim u tebi i Kijevu? Tako je. Tako je, roditelji rade, a deca moraju da slušaju, da klimaju glavom i da gaje mlađu braću. To je porodično nasilje. Deca trebaju da uče, a ne da gaje mlađu braću. Ti samo da uče, da uče. Ti samo da uči. Šta ćeš kad naučiš sve? Šta? Pa ja sam u tvojim godinama gajio mlađeg brata, pa šta mi fali? Da zaključimo. Hoću da se lepo ponašate prema devojčicama. Zato što su one mršave, slabe, žgoljave, nikakve. Je li vam jasno?
Otvorite! Me čujete? Iva! Daj preslačim bebu, čovječ, otvori! Vidi! A šta radite? Gasi to! Gasi glupo! Sada budite više tu! Zvonu ne čujete! Aj, je. Evo! E, dobro rad. Hvala. To, evo, samo sekund, je. 690, tako već. Evo, 700. Vaš. Hvala. Hvala. Moje dame, večera je spremljena i servirana. Ta-dam! A nije ni čudo što Gorica mora na fitness. Sigurno pliva u celulitu. E, ajde. Ne, nemoj tako. Nemoj tako. Gorica se tek porodila. Potrebno je neko vreme. Nisu svi ko vaša majka da ona bude kao Štiglić. A si smela to da kažeš Gorici? Naravno da nisam, a nemoj ni ti nešto da pričaš. Važi? Važi. Znate, ženama je potrebno da se oporave posle porođaja, shvatit ćete. Misliš tokom babina? Tatice, a šta su to babine? Bože, što su lepe igračke, neverovatno. Toliko su nekako maštovite i deluju skupo. Skup, sigurno si potrošila mnogo. Koliko si platila? Ma dobro, Lolo, pusti sad to. Ja sam uživala u tome da kupujem napokon za devojčice. Dovde mi je pištolja, pušaka i šlemova. Da, da. Ha, devojčice su mnogo zabavnije od dečaka, što mi pričaš, valjda ja znam. Ali daćemo je to sutra, nećemo večeras, pošto će doći puno utisak. E, a divno je zato što se druže sa Matijom. Pa divno je što se druže sa Matijom, ali nije divno to što je u kontaktu sa ovom, da tako kažem, Goricom, a? Ja, samo da čuješ šta im sve priča, posle mi 3 dana gori glava. Pa, babine, to je komplikovano i dosadno tebi. Nije bitno, saznaćeš. Ajde, tati, mene zanima, šta su to babine? Pa, babine, to je period kada beba ne treba da se viđa. To je period kada se majka oporavlja, a beba se privikava na novu sredinu. Ne razumem. Šta ne razumeš? Šta to ima da se razume? Dakle, babine su ti kao vruća, kao vruće, nemoj se smeješ, molim te, nemoj da prekine se smeješ, čuješ? Objašnjam vam detetu, šta ti je? Dakle, kao vruće jelo. Treba mu da se ohladi da bi moglo da se jede. Mislim, treba da se ohladi da bi se prilagodilo novoj sredini. Babine se jedu? Ne, babine, to ti kao vremenski period. Znamo što je vremenski period. Jer, kako ne znaš, zima, proleće, leto, jesen. Ovo ti je leto za bebu i mamu. To je raspust za žene. To je raspust za žene. Bravo. Jeste. To je raspust. Ajde, idi, vidi, molim te. Samo da uzem 2 zaloga. Ja. Idi, vidi šta mu je. Ne mogu, tata, sad se stvarno ludo zabavljam. Bravo. Mnogo je bitno. Ja ovo nisam kupila da bi se iskupila za ono što je Koki uradio. Majde, nemoj da lažiš. Šalim se, šalim. Lepo sam mu sve objasnila i to se neće više ponoviti. Da. Pa znaš šta ti, ja stvarno znam da to uopšte nije do tebe. Ti nemaš veze sa tim. Hvala ti. Međutim, ako malo dublje analiziramo, moram da kažem da svako ponašanje dece proističe iz odnosa sa roditeljima. Da. Znači, ja sam kriva. Ma nisi ti kriva, debeli je kriv. Kosta stalno imitira Vladu. Znam. Pričala sam sa njim da idemo na savjetovalište. Mogu da pretpostavim da bi debeli pre otišao na rigoroznu dijetu nego što bi se uputio u psihološko savjetovalište, ja da? Da, ali ovo ovako stvarno više ne ide. Vidiš kako on utiče na dečake. Da, ja ti predlažem da odeš u savjetovalište sama. Sama? Mijena, pa ne moraš da ideš u kafanu, ideš u savjetovalište. Možda će ti to pomoći da doneseš neke pravilne odluke, razumeš? Možda. Jelija, koliko si platila? Lolo. Pa dobro, ne, možda mi kaže, baš je lepo. Dobro veče. Zovem u vezi oglasa za babysitterku. Da, dete ima 6 godina, je, dobro je dete, da. A mogu li samo da vas pitam koliko imate godina?
nikako zašto me to zanima. Prava luda. Zapošljamo babysitterke do 30 godina, je li tako? Dobro večer. Zovem u vezi oglasa za babysitterku. A baš imate prijatan glas. A mene zanima da li možete možda sutra uveče. Vi ne možete, ali može vaša baka. Ne, ne može, jer dete je vrlo živa. Da, hvala vam, ne treba. Ne, ne, dobro. Ajde, bre, jedne babe smo se rešili. Koga to zoveš? A nekog da te čuva. Rekao si da me nećeš ostaviti. Pa zato ti tražim babysitterku. Šta je to babysitterka? To je žena koja čuva dete kako bi roditelji udahnuli malo života. Pa zove onda Emu. Šta smo rekli? Smo rekli da Emu ne pominjamo. Pa eto, ti si sad rekao Ema. Ne, nisam ja, ti si prvi rekao Ema, pa... Ne, ti si. Ne, nisam ja, bre, pa ti si rekao da... Pa jesi, ti si. Ja isto budala, deću, da se raspravim sa šestogodišnjakom. Ajde, idi tamo, gradi neki, ne znam, penthouse, kuću, šta hoćeš. Teta, vidi. Odlično. Šta se desilo? Ispao iz gnezda. Koki je zgazio ptičicu. Nisam, već je bila mrtva. Nije mrtva, samo je ukleta. To je vrabac. Sigurno je samo malo povređen. Zvaćemo mog tatu. Nema potrebe. Sigurno sam da će mama vrabac da dođe i on će da ozdravi. A šta ako mama ne dođe? Moj tata može da mu pomogne. Ne, evo ovako, imam ideju. Ajde da napravimo jedno gnezdo da mu tu bude toplo. I onda će da ozdravi. Ali umreće. Ne, neće umreti. To je životinja. One same znaju kako da prežive. A zašto je onda baki umro papagaj? Dobro, idemo po kutiju. Ajde, za mnom. Samo polako. Ljubice, donosim ti burek, prazan. Taj valjda manje goji. Jesi ti normalan? Što? Pa što, jesi mi donao onda i lepak da ga zalepim ovde ili ovde, da sam izaberem gde će dode. A šta ti je vredi? Ja baš volim te tvoje airbagove. Airbagove. A uopšte nije smešno. Nije, glupo je. Šta ti, Bobi? Što plačeš? Nemam da mi gulicam. Ne gulicam te, mazim te. Šta ti? Ništa. Odim što Ema odlazi. Pa dobro, što u Beč ide? Pa super. To je bila posao, a? Jeste super. Ali svi negde odlazi i putuju. Mama po celom svetu, tata je umro, Ema sad ide u Beč, samo ću ja da ostanem umću, umesu i da jedem prazan burek sa kioska. Ili bre, s kioska, s pekare, i to dobre, skupe. Pa ti si toliko nisi baš viđala sa Emom da bi plakala. Pa šta to ima veze? Ima veze da svi ne odlaze, samo ja ostanem umću, umesu. Šta je bilo, Janjka? Si dobro? Vrapcu nije dobro. Vrapcu? Da vidimo. Pa šta mu je? Da nije povređen? Jeste. Jel? Deca su ga pronašla u dvorištu. I insistirali su da ga donesemo kod tebe. Da. Evo, na prvi pogled, ovo deluje kao da je mlad vrapac. I kao da mu je krilo povređeno.
Naravno, sreću da ostaje. Naravno, pa moramo da ga zalečimo, tako? Da. Napravit ćemo gnezdo! Ajde, ajde, idi, nađi nešto za gnezdo. Ajde. Sreća njegova da je dospeo oko tebe. Ništa. Idem ja. Hvala ti što si svratila. Drago mi je što sam te videla. Ćao. Gospođo Minić, danas odlično izgledate. Hvala, to mi govorite već treći put. A da, jer svaki put kad vas ponovo pogledam, ja se oduševim. Jeste izgledali piće? Ne, hvala. Znači mi to tu ovako da ne smeta se. Jel vi imate kompjuter? Ja sam došla ovde da mi pronađete tužbu za razvod braka koji sam podnela, a ne da preturate po nekim papirima. Da, ali vi meni tužbu morate da potpišete. Dajte da krenemo redom. Za obe strane to je prvi brak. Pardon, za gospodina drugi. Ba da, to hoću da kažem, vama je prvi brak. Tako je. I kako imate dvoje maloletne dece... Maloletne dece? Čerku i sina. Kako čerku i sina? Pa mi nemamo zajedničkog ni psa, a kamoli decu. Pa to je jako dobro, to je jedna tačka manje. Razlog... Razvoda braka, nesagledive razlike u karakteru. Kako ste rekli? Nesagledive razlike u karakteru? Ako tako nazivate činjenicu da gospodin mene 10 godina vara sa drugom osobom, onda mi nemamo o čemu da razgovaramo. Pa to je velika razlika. On voli tako da živi, vi živite drugačije. A on voli tako da živi. Svima ću reći kakav ste profesionalac. Hvala vam, ali vaše usluge mi više neće biti potrebne. Otpušteni ste. Gde si, bre, ti? Čekam te sat vremena ovde. Rekli su mi da si otišla. A deca, pronašli su vrapca sa povređenim krilom i onda su zapeli da ga odnesemo kod veterinara. Kod Tome? Da. Jel mi idemo da gledamo tu salu za venčanje? Idemo, idemo. Moram samo nešto da uzmem. Nema veze, možemo odmah. Mnogo si, bre, daješ toj deci, znaš? Udovoljavaš im previše. To nije normalno. Treba malo više da misliš na nas. Budalo jedno. Pa samo na to i mislim. Šta si se iznervira? Šta je nervira? Ajde, idemo. Ajde, ajde. Usluga u ovoj pizzeriji. Gde će vreti Simče celo večer? A Marko, pa gde ću biti? Na istom mestu gde sam i bila kada sam vam donela to piće. Uzmi ovu picu, spakuj i odnesi klincima da večeri. Gazda, kakva ste vi antireklama za porodicu. Što? O, pa ko je to došao mečki na rupu? Gde si, doktore? Zdravo, Crni, nemam vremena. Prvo nije crni, nego tvrdi. Čujem, popravljaš ptičice, a malo bi da popravljaš i ribice, a? Nemam bre vremena. Znam, sedi minut jedan da popričamo. Ama, čoveče, pusti me, nemam vremena. Minut jedan, neće hrčak da pobegne nigde, ajde. Ajde, minut, ajde. Vidi ovaj, druže.
Mnogo mi se, bre, motaš oko devojke, Dunje, znaš, to nije normalno. Ti si poludeo, majke mi mile. Vidi, ja sam tebe već jednom opomenuo, ovo ti je druga opomena. A Lešće je puno ovih što sam ih tri puta opomenuo. Pazi šta radiš. Vidi, ja samo radim svoj posao. Ja, malo bi da radiš i moj posao, kako vidim. Drž se ti svog posla, to ovce, krave, goveda, sve to u redu, a devojke prepusti meni. Alo, bre, šta je ovo, neko umro? E, gde si, čoveče? Jesi uspeo? Jesam, našao sam neku babysitterku, ni na šta ne liči, ali za večeras će da posluži. A što si tako srećan? Zato što ne želim da kukam. Ovo ti kaže, ne sam mislio ćeš da ridaš kad je Ema ode. A vidi, ona je Goricina sestra, brate, lakše. Ne kontroliše me više neko non stop, šta ti? Šta je, majmuni, šta se desilo, šta vam? Dobro, ništa što. Jeli, da vas pitam ovaj... Koliko dugo posle porođaja niste imali seks sa suprugom? Kako porođaja? A ovo daj, ništa, izvijem. Da, on je taj razred preskočio. Čekaj, šta stvarno posle porođaja nema seksa? Kaži. Mi ona i ja nešto precizno nismo vodili evidenciju, ali čekali smo jedan određeni period i posle je sve normalno ušlo u sistem i u redosled. Okay. Mislim, šta znači redovno? Definiš to. Jednom godišnje kad pravi novog žekija, pekija, špekija. Što pitaš ti to kao da je ovo tebi sad prvo dete, a ne treće? Ne, mislim, samo sa Lolom nisam toliko dugo čekao, nismo imali tih problema. Znači, Gorica, ne da. Ma ne, da, mislim, kako ti kažem, rekli mi samo da čekam, ne znam više šta da čekam. Pa bolje, nemoj ništa da čekaš. Eto ti ja kažem, zato ja neću da se ženim. Ja, Evala, neću, nija više da se ženim, ajde što ajde. Činka nisam dobio pivo. Usluga. U ovoj pizzeriji je definitivno umrla. Simče! Simče, odbre. Gosta imaš. Simče! Da se smije. Ne znaš šta me gledaš sad tako blagoteleći, šta ti nije jasno? Kani se, bre, moje žene, inače će da leti perje. Vidi, nisam ja otišao kod nje, nego je ona došla kod mene. Ajde, žurim. Daj rakiju jedan.
Ne. Ali smo pokušavali da spasimo naš brak. Pa vidi, baš vam je pomoglo. Pa mi je pomoglo zato što smo kasno otišli, znaš, ali nema veze, bar nas je sprečilo da se poubijamo. I to je nešto. Pa! Ej, si lud. Izvini. Ubit ćeš, udare. Izvini. Dobro, dobro. Ja se kladim da je Miona tu genijalnu ideju oko psihijatra pokupila od Lole. Ma nema veze od koga je pokupila, čoveče, idi vidi. Šta može, nema šta da izgubiš. Kako nemam? 50 evra, čoveče. Ajde u 50 evra, da ću da nabodem 3 po 20. Šta je novac? Otkud ti ovde? Jao, izvini što sam glupa, pa trebalo je da zovem tvoju asistentkinju. Ups, pa ti nemaš asistentkinju. Dao si joj otkaz. Si završila ovaj loš monolog, pitaću te samo jednu stvar. Šta ti hoćeš od mene? Aj, ne loži se. Nisam došla zbog tebe. Ovde sam zbog Eme. Ona ovde više ne radi, tako da si pogrešila vrat. Petre. Ja ne idem odavde. Ona je dobila otkaz jer je prešla sve granice pristojnog ponašanja, čak i kod mene. Aj, nemoj mi glumiš nekog šefa, molim te. Ponudio sam je da se vrati, ali odbila je. Što se mene tiče, šećeru. Ovde je završila karijeru. A vidi šećeru. Ona ide u Beč na 2 godine. U Beč? U Beč. Šta će tamo? Da beremo u šmule, šta će tamo? Ide da pobegne od tebe. Ja s tim nemam nikakve veze. Ti si je oterao. Natera je da ostane. Što tebi toliko to znači? Vi niste vezane, koliko ja znam. Natera je da ostane. Izvini, je li te neka pretnja? Nije. Ali ti vrlo dobro znaš na šta sam ja sve spremna. Gde je ona ptica? Uništio sam je. Ozdravila je. Što je onda ne dovedeš? Bila je ovde, letela sam na njoj. Lažeš. Ne lažem! Lažeš! Šta se dešava ovde? Kaži da lažem, Koki. Koki? Jesmo se dogovorili da nema svađe i da treba da bude mir. Kaže da je letela na ptici. Janja? Da. Ajde, izlazite napolje odmah. Ajmo u dvorište, bolje da se igrate nego da se svađate. Ajde. Ja ne mogu. Nije. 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 Pa zašto moliću lepo? Babine su. Šta su? Ništa se ne radi, babine su. Da. Izlazite napolje odmah. Ko vas je naučio sve te reči? Ajde, brzo. Brzo kad kažem. Vole, tutanj, ajmo svi. Idemo da se igramo između dve vatre. Ajde. Sam načisto poludeo. Toliko toga. Smo prošli zajedno. Da, to je tačno, ali ti ne ceniš dovoljno ono što sam ja za tebe uradila. Čuješ ti se ovo? Neverovatno. Ovo je jednako neverovatno koliko je ovaj razgovor potpuno bespotreban. Hajde onda u Beč, sigurno će ti tamo biti bolje. Hoće. Samo da znaš da čak i tvoja sestra Gorica misli da to što ideš da je to jedno potpuno sranje. Ni ti, ni ona me nećete sprečiti da odem. Ajde onda, idi.
Idi, ne trebaš mi više, idi. I treba. Nema, ne dolazi u obzir. Šta ne dolazi u obzir, ali moraš da objasniš meni zašto mi je tačno. Nije tačno. Lako, molim vas, molim vas. Hajde prvo da čujem jednog, pa onda drugog. Gospođo, ja sam rekao šta sam imao i meni ništa ne smeta. Hajde ne laži, molim vas. Napravo ne izmišljaj. Bila bezobrazna i sebična. Zvao sam je da se vrati i odbila je. Čak sam joj i cveće kupio. Stvarno? Pa si to sve sam ili ti je neko pomogao? Hajde, idi da si tamo poslužio gosta. Veš ti. Radiš. Jesam li ti rekla da neću više da sedim kod kuće i da hoću da radim? Može. Jesam rekla da neću da imam treće dete. Nema, hoću da vidim da karijeru. Hoću da vidim šta ću da uradim od života. Jesam rekla. Čekaj. Ti hoćeš da kažeš da je tebi krivo što mi imamo naše Kokija? Tata, dođi. Idi pomozi Ivi oko nekog rada o Šekspiru. Čekaj, mnogo se ovo. Ti si mene dovukla do ovde da ja njoj pomažem jer ti pakuješ ruke. Ne, dovukla sam te zato što računam završio si neku školu, akademiju, čitao si, igrao si Šekspira. A ja, izvini, zaboravila sam, ti si uvek igrao osmog građanina, unosio tace. Ups, izvini, ništa. Strašno. U šta si se ti pretvorila, čoveče? Ti si hodajuća zloba postala, znaš? Šta crtaš sam? A, šta je? Ema je Superman. Ema je prošlost. Ema je više, razumeš? Nije. Sviđaš mi se. Dopadaš mi se kao čovek. Volela bih da se družim. Jeste, tvrdi je ljubomoran i neće biti lako. Ne želim da te izgubim. Imaš sajt za dadilje. A da, i onda tu napraviš profil. Kakav tebi odgovara i onda izabereš dadiljčku. Stvarno? Pa jesi ti pravio svoje dadilje? Nisam. Nije mi Lola nikad dala. Što? Ko tebi možda zabrani? Šta te briga? Ajde, živjeli. Ajde, živjeli. Za dadilje. Onda ćeš morati da me zoveš na svadbu. Imaćeš počasno mesto, obećavam. Ako me tvrdi ubije tamo, čak i tada. Dođi.